Pavle i ja smo imali male nesuglasice. I da vi niste ušli svakog trenutka bi izbila tuča. Sekunde su bile u pitanju. Vi biste se potukli. Da, vidi Arso, kad ti ta devojka jednom postane drugarica, to ti je posle to. Pa da, i više te ne gleda kao muškarca, nego samo kao prijatelj. Možeš da preuzmeš inicijativu. Tako je, upravo si. I pazi, još ako se svidi poljubac, to je gotova stvar. Nikada se ranije nisam poljubio sa devojkom. Dakle, pogled, namera i... Mi smo tu. Ej, vidimo se kasnije na degustacije, ha? Pavle, jesi zvao Arsu? Zvao sam. Šta se smeješ? Šta se smeješ, jeli? Miram kad ti kažem, smiri se, ozbiljno ti kažem. Ugušit ću te, bez smiri se. Šta mi radiš, bre? Ja stvarno ne znam kako godinama opsteva firma kad on zapošljava i Kurtu i Murtu. To je to. Vidjet ćeš. Poješće koliko god joj sipaš, a neće da se uboji. Evo. Dobro. Smišljao sam da organizujem godišnjicu mature. Naravno, ako budem imao vremena. Ja, to bi baš bilo lepo. Pa imala sam neke planove, ali... Htio bih nešto ti pokažem. Nešto samo za tvoje oči. Zato pazi kako pričaš o njemu. Je to sve? Nije. Ovo je porodična kompanija. Što znači da glavnu reč vode članovi porodice. Svi ostali su zamenjivi. Evo, i šta ja sad radim kad se budemo vidjeli? Šta da joj kažem, ono, Kris, izvini. Sedite, porazgovarajte ko ljudi. To ti je najbolje rješenje. Šta sam propustio? O, Arso, ništa, samo što psi neće da okuse ovu hranu i da, propali smo. Ovo je specijalan recept, evo je oduševljena. Ovo je rapsodija ukusa. I šta on uradi? Ponizi me pred rođenim sinom. Pa šta sam ja, krpa? Ne svaki. Ja okrećem novi list. Neša me zvao da se vidimo večeras. Čuda se dešavaju. Stvarno, hajde sedi, molim te, sve mi ispričaj. Hoću da znam gde se nalazite. U nekom restoranu? Ne, kod vas u firmi. Što u firmi? Pa otkud znam, možda da kancelarije pale. Znaš ono, uzme i razmakne sve sa stola, onda uzme i mene baci ovaj, pa me okrene bok. A, stigao mamin Jamie Oliver. Za kučiće. Ja. Šta bolaznite, šta vam? Dar za kuvanje je nasledio od mene. Šta pričate, bre, šta je? Vaš unuk ne može da se seti šta je stavio. Sve improvizovao, dedin genije. Hoćeš da kažeš da sad svi tamo pokušavaju da provale moj recept kako bi ga patentirali? Pavle, idem do Vanje, opet ima neku dramu. Znači, za njen život Igra prestola je dečija bajka. Dosta je bilo zajebavanja s Nikolom. Molim? Hoću da ti kažem da ostaviš Nikolu na miru. Ja razumem da u braku ume da bude dosadno, ali nađi nekog drugog da ti potpiruje vatru. Improvizovao sam nešto sa tim nekim receptom koji je njegov i probao... Znao sam, neću da imaš išta sa njim. Slušaj, ti si možda otac mog deteta, a možda i nisi. Ćao. Šta očekuješ od mene da uradim, da vratim vreme? Ne, da nateraš Arsu da uradi test. Šta radiš to za moj kompjuter? A trebalo je da je zaustaviš, vidi na šta liči. Ja ti kažem, ako se svi koti, ja neću da idem. Još ako čuje s kim sam... Hoće ste imali na nekih nevolja. I vaš prijatelj. Tada!